Na snimku se može čuti kako Tara preti advokatom u slučaju da je ne izvedu napolje. Tara Simov diskvalifikovana je iz realitija Zadruga, a sada je isplivao snimak koji pokazuje i razlog. Naime, Tara na snimku hoda po imanju i lomi i razbija sve što joj padne pod ruku. Na snimku se može čuti kako Tara preti advokatom u slučaju da je ne izvedu napolje i obezbeđenje koje je uletelo, kako bi je sprečilo da se povredi. Na kraju su uspeli da je smire, ali je ipak diskvalifikovana. Biće kažnjena novčanim iznosom od 50.000 evra, a svi honorari će joj biti oduzeti. Podsetimo, ovo nije prvi put da Simova krši pravila igre u realitiju. Više puta je pokušala da ozledi sebe, kako bi naterala produkciju da je izvede iz imaginarijuma, lomila je stvari i nasrtala na zadrugare. Ovog puta, pismo velikog šefa okončalo je njen boravak.